Kim sam ležao? Pa nisam znao da je toliko govna. Nisam znao da je toliko govna. Dobro, ali ja više neću ležati s govnetom. Ne, nego ti... Neću više ležati s govnetom. Bila, ti pričaš, pa kontradiktoran si, znači to je problem. Isto tako je i ona kontradiktorna, znači isto to. Znači pričate jedno ovamo, a ovamo pričate drugo. Kao što, je li tako? Kao što i taj Marko priča jednu priču ovamo. Znaš, tra-la-la-la-la-la-la-la. I sad ona njemu kaže, ajde Marko se šetamo, ajde se šetamo. Jel to nije kontradiktorno? Je li Bakša govno ako drka Danijelu kurac? Pa drka meni kurac i onda sad opet Danijelu drka kurac. Je li ona govno? Ne mogu to da komentariš. Reci, je li govno? Meni to zastrašujuće, nije govno, to mi je zastrašujuće. Šta je onda ovo? Nemoj sad biti pristrasna, prijateljski. Ali nije Maja bila ni sa jednim. Šta nije bila? Nisam pristrasna, nije Maja bila Maja ni sa jednim. Maja je bila sa Markom. Da, ali nije bila intimna s Markom. Ali bila intimnija sa mnom 500 puta. Okej, pa ona je to samo izgovorila, znači da je više radiš ti nego on. Ali šta on sad traži kod nje? Ne on, nego ona, ona je njega pozvala, a on mi još gori što je pristao na to. Naravno, što, izvini Milice, ti ne bi zvala nekog tamo da praviš ljubomorni govor. Ali meni je nepravi... Ko tebi jadni tu života? Ja nisam. Ona, zato što meni je nepravi sad ljubomorni, nego... Mene samo ona može. Njoj je cilj da meni iznervira i da me napravi ljubomorni. Ali... Stavim tim samo te sebe ponižava. Ne može me napraviti ljubomornim s osobom prema kojoj ne osjeća ništa. A druga stvar, samo osjećam veću dozu gadosti nego dozu nervoze. Znači, izgadila mi se poslije. Jeste, tako isto Milica se isto, joj se izgadio 100 puta, Marko. Pa sutra opet blizu. Dobro, ali Milica je takva, ja sam ovaka. Milica je sama rekla, sjećam da si mi rekla. Dobro, eto vidit ćemo. Majka bi mi svašta evo, sam rekla, vidjet. Tako mi rekla. Hoćemo vidjeti. Majka te ne bi podržala ovo, Milica, ne. Te skloni se. Meni bi mama sad, znaš šta mi sve ne bi rekla? Skloni se, dete. Pogotovo ovo iživljavanje, mislim, ajde iživljavanje što se iživljavanja tiče Maje i tebe. Što se tiče Marka, brate, ispoštuj Milicu. Ispoštuj. Ajde, ove ostale... On ne može on nju ispoštovati kada on ne može sebe ispoštovati. A ovo je on sebe ne poštuje, da. Da mi dečko kaže da sam lupam glupa, da ga ne radim ovo ono i da ja onda posle taj dečko ovo uradi i ja priđem tom dečku. Kao ne, što on da raskine za crnim stolom za tim dečkom. Da me isponižava, da, ta... da me ostavi za crnim stolom. Da. Najstrašnije da ja posle priđem da poklonim nešto ili da sad ona ovako uradi, ljudi, on ja ide za... Ne, ovdje niko, ovdje od ovih ljudi. Ja poklekao njoj, kad sam jednom ja ljudi, ovdje niko nema karakter, to sam provalila. A jel ja nemam karakter? Do sada sam vidjela da ga imaš. A kako ga nema? Imaš ga, rekla sam pa do sada, a vidjela sam sa ostalim devojkama. Ali ne mogu da kažem da, pa nije, da s Majom ne znam šta. Igrat, baš tako, ti pa si rekao 100 puta s tima je završili. Ti si rekao, nisam ja rekao. Ja rekao. To je ona, ona... Ja za stolom nisi rekao, ne, nemoj rekao mi više. Samo sinuć. Dobro. Evo šta traži malo pre onda s njom? Prije sam, nisam prije govorio. Nisam ja došao, nakoliko se s dvije tablete, kod frizera spavao, razumiješ? I ona me odvela bila i zaspala pored mene. Šta ja dobro, imam? Dobro, u redu, okej. Okay. Ja tebi verujem. Ja tebi verujem kad ti meni sad kažeš da ovo je gotovo, ovo je kraj. Ja ti verujem, ali nemoj da bude ko napolju. Ja sam 100 puta ja rekla za nekog dečka da je kraj i nije bio kraj. Ajde, meni je kraj zato zbog ovog, ovo je fuj. Da. Fuj, nabije me napolju. I svi su oni rekli da je kraj, pa posle dva sata su... Ovdje su ljudi, ovdje ljudi nemaju svoj stav. Nabije me onako. Ja sam se smrzla. I ja isto, mnogi su mi hladni. 4 i 5. Znaš koliko mi sedi nešto slatko? I meni. Užas. Meni sedi Snickers, znaš kako, kako bih sad ceo Snickers pojela. Razumeš, meni ti stavovi nisu jasni. Da. Meni je jasan stav da neko kaže, neću se obratiti. Meni kad neko kaže, nemoj da si mi se više obratila. Znaš šta to znači za mene? Morat ću nekog ko ne voli slatko da zadužim da uzmi iza mene. Jesi, ja bih voljela da baš ću dobiti slatko. Milice, kad ti neko kaže nemoj da mi se obraćaš više, zašto mu se obratiš? Da li si mu se ikada obratila? Ne. Eto, to mene zanima. Šta je stav? Jer stav kad žena ima, kad ti neko kaže nemoj da si mi se više obratila. Čekaj bi se ja obratila liku koji mi to kaže? Ali vidim da ovdje ribe, ono, nema veze, što mi briga, skinim meni se s kurca. Meni to nikad, nigde niko nije rekao. Jeste indirektno 500 puta. Ne. Nije on joj rekao, ja ne mogu, ja ovdje moram Milicu da odbranim. Ja vidim sve iz nekog prikrajka. Ali ovdje je gore što joj nije rekao.
Da, to da, to slažem, to sam ja rekao. Slušaj, ja ovdje sve vidim istrika. Jer on se prema meni prelepo ponaša van crnog stola. Žaba se prelepo ponaša. Tako je. Ali ja sam rekao, džabe kad ti to imaš... Ja sam ga pitala malo poveću da se distanciraš od mene. A vidi, evo, moje mišljenje da sam samo igra s tobom. A što bi se on distancirao? A što onda se distancirao? Ali možda se i ona igra. Milice, on će da se distancira od tebe. A, jebim ti sve, jel se tu igra? Dosadno je. Ne, pa ja sam pitala. Ne, je zato što je... Ne, ne bi se ona ovoliko igrala. Ne. A ne bi kurat. Ne. Ovo, on je meni, on je sinoć rekao, ma distancirat ću se od svega. I ja ga danas pitam, hoćeš da se distanciraš od mene ili od devojaka? On je rekao, od tebe ne mogu da se distanciram. Rekao, što ne možeš od mene? On meni kaže, ti vrlo dobro znaš što ja ne mogu od tebe. Rekao, od drugih devojaka mogu. Ne znam, recimo. Šta? Ne znam, što mi nisi rekla, ne znam, reci. Šta to ti vrlo dobro znaš? Pa to... A šta ti, a evo, ovo ti je dokaz, jedini koji vrlo dobro treba da znaš. Ali ja Maju ne gledam kao konkurenciju, ona nažalost mene gleda u tvoju, ona misli da ću ja tebe da uzmem. Ili da ćeš ti da dođeš meni. Zamisli, ona se plaši toga. Kad bi se svoj... Ona se plaši da ti nisi zaljubljen u mene, da nisam ja misteriozna devojka. Ona se, ne, ona da, se plaši. Da, rekla je jedna, rekao je da je on zaljubljen u mene. Miljan. Miljan. No dobro, Miljan je uvijek. Ko? Pa ne može on to znati jer ja nijedno... A dobro, to se pretpostavlja. Svi pretpostavljaju. Svi pretpostavljaju. To nego zbog onih pitanja, zbog ali svega. Ali ona je paljevina. I onda jel ti svi misliš misle... to? Šta? Misliš li ti da si ti? Da. Ne, nego mi svi dolaze, pričaju mi, ja to ne komentarišem. Pa ja razmišljam koja bi bila, brate, druga. Ali svi sumnjaju na mene. Evo, hajmo ovako, daj ona. Šta da je pita? Šta? Ali ti kažem, i onda ona kad gleda... Od kad misliš ti to? Šta? Od kad misliš da si ti? Pa od kad su počeli svi da mi prilaze i da mi pričaju, to i kad su pitali... Od kad to traje, koliko dana? Pa možda pre dvije nedelje. Dvije nedelje? Da. Ti misliš o tom? Pa ne mislim o tome, ali se o tome priča. Priča se ali da sam ja. Ali ljudi to misle. Svi ljudi misle da je Milica ta. Znači nije. Dok čega? Pa nemam pojma. Ne, pa zato što posle klipa, pa zato što sam ono pričali sam, vidi se da ti mene izvajaš od svih drugih devojaka i da ti mene gledaš na neki drugačiji način. Gledala, da me ne gledaš kao ostale devojke. Ne, i rekao si Maji, možeš sve da mi zabrneš tako nešto, ali da s Milicom nikad neću prestanem da pričam. I od tad svi misle da sam ja. A što se tiče Maje, ne smeta nju samo Milica. Da, ali ja sam... Ja konstantno, ja sam Maji smetala kad je bila s Markom, ali ja njoj se nisam mešala. Njoj smetaju ostale devojke zato što se one mešaju. I Jana i Anita. Nju ne interesuje Marko. Koji Marko? Ne, kažem i zabilala. Ona kaže ša reci i Marko sisali su. Da, ali njoj smetaju devojke koje se mešaju. Ana i Anita mešale su se i kod Marka i kod njega. Ja se nisam mešala ni dok je bila s Markom, ni ovdje se ne meša. Njoj konstantno ja smetam.